Dynamic Life je u stvari ta inovacija koja je napravljena na takav način da u stvari sada ona štedi umjesto ljudi, odnosno olakšava proces štednje i na jedan, ajde kažemo, vrlo jednostavan način. Kroz svakodnevnu potrošnju i kroz neku uobičajenu kupovinu kod ljudi. Inače, Dynamic Life je jedan proizvod koji je finansijski proizvod i to je ono što ja često volim da ističem, prva pametna polisa na svetu. Polisa koja je bukvalno sposobna da se stara samo o sebi. Mnogi ljudi, kada, kao i ja iskreno, imamo neki otpor, ja sam lično imao otpor i averziju, prema uopšte celom tom konceptu životnog osiguranja na način kako je on postavljen, on funkcioniše zadnjih stotine godina na manje više isti ili sličan način. I kako je došlo do te promene? Zato što se to meni nije dopalo, kao pretpostavljam većini ljudi imaju neki otpor, neku rezervu, neko strahopoštovanje prema uopšte celom tom pojmu i onom se okreću i beže od toga. Isti sam bio takav i ja. I šta sam ja u stvari uradio? Ja sam u stvari promenio i okrenuo potpuno tu logiku, biznis logiku, i napravili smo sada nešto što treba da bude zabavno, opušteno, interesantno ljudima i da postane pre svega deo njihovog svakodnevnog života. To je u stvari bio jedan od tih glavnih izazova. Trudili smo se da svaki put unapredimo i poboljšamo ovaj naš proizvod na takav način da smo ga doveli do apsurda. Šta to znači? To znači da mi omogućavamo, kasnije ćemo pričati o tome, da kroz našu aplikaciju koja je u stvari, aj kažemo, eksponent i manifestacija cijel te biznis logika koja stoji iza toga, da mi omogućavamo ljudima da bukvalno štede novac kroz neku svoju svakodnevnu potrošnju i kupovinu. Šta to konkretno znači? Pa to znači, pošto se mi uvezujemo i naš biznis model je toliko fleksibilan da se mi uvezujemo bukvalno sa svim biznis kategorijama koje postoje u jednoj zemlji. Kažem sve biznis kategorije, zaista mislim na sve. Ja koristim banalan primjer, od, ne znam, toalet papira do platnih kartica. Nama su i jedni i drugi partneri. I mi pokrijemo sve neke kanale potrošnje, uobičajene, kod ljudi. Počeo od, ne znam, maloprodajnih lanaca hrane i pića, benzinskih pumpi, prodavnici igračaka, bebi opreme, sportske opreme, odeće, obuće, nameštaja i tako dalje. Sada naši korisnici praktično, koji koriste naš proizvod i našu aplikaciju, idu u sve te partnerske firme i sve što je potrebno jeste da pokažu svoju aplikaciju i bar kod koji se nalazi na njemu. Taj bar kod je unikatan i vezan je za tu njegovu polisu koju je on otvorio. I taj njegov, odnosno naš partner, skenira na kasi, znači, tu aplikaciju i njemu određeni deo novca koji je platio se uplaćuje na njegovu tu polisu. Ja često koristim ta neki izraz, njegovu, ne znam, kasicu, prasicu, digitalnu kasicu, prasicu i tako dalje. Vrednosti koje smo mi uspjeli kroz neke naše inovativne koncepte sharing ekonomije da stvorimo su mnogo veće nego na što su ljudi inače navikli. Oni se kreću od 10, 20, 30, 40, čak i do 50%. Evo daću vam jedan primjer. Univer Export, koji je jedan nekih naših vodećih domaćih lanaca, naš partner, vi odete tamo, platite to što platite i 10% tog novca koji su je potrošili vama ide u vašu štednju i kasicu prasicu. Ako imate Dynamic Life, dobili ste taj novac. Ako ga nemate, ništa, idete kući, platili ste to što ste platili i to je to. Sad uzmite u obzir koliko ljudi troše novca na hranu i na piće i koliko troše novca uopšte na svoju potrošačku korpu i vidjet ćete da to uopšte nisu tako neki mali iznosi. Međutim, ja bih istakao još jednu drugu stvar. Pošto pored fizičkih radnji, mi mislim da smo prvi na svetu koji smo ponudili jedno rešenje da zahvaljujući toj novoj e-fiskalizaciji koja je relativno skoro u našoj zemlji implementirana, a inače Srbija među prvima u Evropi, mi sada smo u mogućnosti da svaki pojedinačni proizvod u Srbiji digitalizujemo i da ga monetizujemo. Šta to konkretno znači? To znači da mi ulazimo u razgovore i dogovore sa uvoznicima, distributerima, proizvođačima i mi njihove proizvode koristeći nekoliko kontrolnih tačaka, počeo od bar koda koji je unikatan do naziva artikla,
ulistavamo našu bazu podataka i dodeljujemo određene vrednosti, novčane vrednosti koje se kreću od 10, 20, 30, 50, 100, 200, ide i više. I vi kad odete bilo gde, u bilo koju prodavnicu, ne pričam sad Univer Export, neki naši partneri, na bilo koje sada, ovo kažem, Maxi ili, ne znam, Ideja, Roda, vi dobijete vaš fiskalni račun. Sa našom aplikacijom skenirate onaj QR kod koji se nalazi na fiskalnom računu. Naš sistem povlači sve podatke iz fiskalnog računa, prepoznaje svaki od tih proizvoda koji se inače nalaze u aplikaciji kao proizvodi od naših partnera, kojima je dodeljena vrednost, i vi automatski od svakog tog proizvoda taj iznos novca takođe vam ide u vašu kasicu, prasicu, u vaš Dynamic Life. Tako da praktično smo ponudili ljudima mogućnost da gde god, šta god da kupuju, počev od pojedinačnih proizvoda naših partnera do kupovine u nekim radnjama, poput Univera, OMV-a, Planete Sport, Gigatrona i tako dalje i tako dalje, Akse, na primer, robne kuće, da gde god da idu kupuju taj novac, praktično njima ide na njihovu polisu. Jedino što je potrebno da ljudi otvore tu svoju polisu, generaliju polisu koji stoji iza svega ovoga, i da aktiviraju tu polisu, sami sebi uplate 1000 dinara, što nije nikakav trošak, nego to novac koji direktno vide na svom računu, i onda da pritisnu dugme, ono što ja kažem, da startuju vožnju i da praktično uživaju i da na jedan zabavan način praktično ne samo da štede, nego kao dodatni bonus da budu i praktično životno osigurani, što mi nudimo. Prve reakcije korisnika su otprilike ono kao što smo i računali. Znači, ljudi jednostavno u početku ne veruju da tako nešto postoji. Iz kog razloga? Pa zato što su ljudi navikli da uvijek neko nešto od njih traži, da oni nešto daju i tako dalje, tako dalje. A još jednom ću napomenuti, mi smo našu biznis logiku okrenuli na opačke. Odnosno, mi smo napravili da je naš model baziran na tom nekom davanju, što je jako interesantno, i ljudi jednostavno ne mogu se naviknuti na to u početku, ali mi je jako drago, a prve su reakcije takve da kroz tu neku gamifikaciju koju smo mi predvideli okviru same aplikacije, ljudi reaguju otprilike, mogu da kažem par nekih komentara, a to je, moram da ti priznam, baš sam se primio. U smislu, zato što je ono što je ideja osnovne priče je da ovo postane deo svakodnevnog života. Zato i mi kada smo se trudili da napravimo ovo što smo napravili, hteli smo da ljudi zaista uživaju tome i da na jedan, kažem, opušten i zabavan način zaista mogu da generišu, odnosno da ostvaraju tu štednju kroz svoju svakodnevnu kupovinu i potrošnju. Verovali ne, namenjena svima. Tačnije, Dynamic Life mogu koristiti ljudi uzrasta od 18 do 55 godina da bi uopšte koristili polisu, takve su regulative. Međutim, i stariji od 55 godina to mogu da koriste, tako što aplikacijom kroz svoju svakodnevnu kupovinu ili potrošnju mogu da doprinesu štednji svoje, ne znam, ćerke, sina, unuka ili unuke. I sad mora da shvatite koliko je to bio izazov, kako različite ciljne grupe pokriti sa jednim, jednim rešenjem. Jer nama je ciljna grupa i klinci od 18 godina, 20, 25, koji sada imaju jednu fantastičnu priliku da rade nešto što su oni smatrali da je to za neke ozbiljne starije ljude, a oni sada sa tom aplikacijom mogu ostvariti da već započnu neku svoju štednju na ovaj način koji se sada objasnio. Ja sam se zaista trudio da ceo moj tim da napravimo ovo zaista jednostavno, a opet s druge strane smo hteli da idemo malo, ajde kažemo, da ponudimo nešto malo više. I sama aplikacija u stvari koja treba ljudima da da neku mogućnost da oni to koriste često ili svakoga dana, ne želimo da dosadi tek tako, nego smo ubacivali neke stvari koje će oni vremenom da otkrivaju i da kroz te neke funkcije koje smo ubacivali, čak i skrivene funkcije, da oni vremenom kada postaje pitanje, ja da vidim šta je ovo,
Pa kada to pritisnu to dugme ili vide o čemu se radi, kažu, ej, nisam imao pojma da ima ovako nešto. Pa se onda dodatno oduševe sa tim nekim funkcijama koje postoje. A što se tiče same aplikacije, ja sam se trudio da postignem sa ljudima to jedno digitalno interaktivno iskustvo. I koristili smo tu nešto što se zove jedna gamifikacija. I da vam kažem odmah, naša aplikacija je opet potpuno okrenuta, kažemo, sa nekom logikom naopačke. Mi uopšte nismo slušali bilo kakve savete UX ili UI dizajnera koji su nam govorili nemojte to da radite, pa to nije normalno, kakva animacija, šta će vam animacija u okviru same aplikacije, znači koliko je to zahtevno, koliko je to teško i tako dalje. Mi smo uprkos tome to stavili, onda smo mi u samoj aplikaciji gledali da napravimo neke funkcije za, kažemo, starije i za mlađe. I onda imamo, recimo, dugme za starije, imamo dugme za mlađe. Pa sad, kome se šta dopadne, on koristi tu funkciju. Inače, kad ste me pitali najviše za šta to ima, pa recimo ovde je jedan interesantan gadget. To je da recimo, gde god ljudi kupuju ili šta god da kupuju od proizvoda, to se nalazi u onoj statistici koja njima je jako lepo objašnjena, gde mogu da vide ne samo gde troše novac, nego gde ga i štede. A mnogi ljudi, kad im postavite pitanje u toku meseca, pogotovo na kraju meseca, gde si potrošio pare, uglavnom većina ljudi pojma nema. Znaju da su potrošili pare, ali jednostavno ne znaju ni gde su potrošili. A ovde im dajemo na neki način i uvod kako da vide gde su taj novac potrošili i gde su na kraju krajeva i uštedili. To je ono što je interesantno. Mi smo tu, pored same aplikacije, napravili tu jednu osnovnu gamifikaciju kad kažemo dinamička polisa. Šta to znači? Evo, sad ću vrlo kratko da vam objasnim. U toku jednog meseca vi možete da generišete na ove načine koje sam do sada objasnio od 2000 dinara, što je minimum, do 8000 dinara, koji je maksimum. Kada ste vi na 2000 dinara, vama na našem, ako tako mu kažem, semaforu, se prikazuje projektovani iznos od 300.000 dinara. To je, aj kažemo, taj minimalni iznos koji vi možete da uštedite na ovakav način. A kada ste na 8.000, vama se projektuje 1.200.000. Što znači da vi možete da idete gore, da se spustite dole, to je ta dinamika. I ono što je interesantno, tu se javlja jedan pozitivan paradoks. Što ljudi više novca troše, gde god, oni više novca uštede. Što više novca uštede, veći im je iznos na tom semaforu koji oni pokazuju itd. itd. To je isto jedna gamifikacija koju smo takođe ubacili u aplikaciju. Naravno, kao što sam istakao, mi hoćemo da, s obzirom na inovaciju koja je radikalna inovacija u segmentu osiguranja, ali i retaila, da to ponudimo naravno celom svetu. Drugim rečima, ključ je Srbija. Uspeh u Srbiji u stvari je nama ključ za ceo svet. Nama je cilj inače u Srbiji da imamo milion korisnika. Iako u Srbiji od 18 do 55 godina ima 3,3 miliona ljudi, nama je cilj da dođemo do milion korisnika. Ako dođemo do milion korisnika, mi smo, ajde kažemo, otvorili sva vrata u svetu za saradnju i razvoj dalje i sa ne samo generalijem na globalnom nivou, pošto to isto stoji kao jedna od opcija, nego i sa mnogim drugim finansijskim institucijama, i bogam i retailerima i tako dalje i tako dalje. Dovoljno samo da vam istaknem podatak da je globalno tržište životnog osiguranja vredi 2800 milijardi dolara, a mi nudimo, ajde kažemo, jednu prvo takvu radikalnu inovaciju iz tog nekog biznis segmenta.